мой новый видео на новом каналу! И донес эту снова! По-моему, рецы. Рецы. Добро, ово је Джеси, Джеси ку сви знате. И мама, представи се. Мама Катрин. Е, тако је. Мама, прекини се глупираш, ово је озбиљен видео. Добро, извинјам се. Inače, ja sam mamu stavila u tonu, vidite, imamo isti Carmen, imamo sličan šuškavac, si stala moj šuškavac. Sad će kiša da pada. Ljudi, danas radimo Never Keva Ever. Mama, znaš pravila? Keva Ever. Jesam, nisam. Jo, pa ništa se ne vidi. Znači, mama, mi ćemo morati da ovo podebljamo. U svakom slučaju, ajde da uradimo intro, pa ću ja to sama da podebljam. I, znaš pravila? Da. Koje su pravila? Jesam ili nisam. Tako je. Da li si spremna? Jesmo. A prekini da diraš životinje. Jesmo. Ajde. Jesam. Nisam. Vidiš da se ništa ne vidi, moram to da podebljamo. Sad ću da vidimo da se sad vidi. Top, top, topčina, jesu pravomčina. E ovako. Ajde. Si spremna? Jesam. Šta je ovdje? Da li te nekad, da li te ikad neko isprozivao? Isprozivao? Jeste? Kad? Ne sjećam se. A moraš da kažeš? Pa ne mogu da se setim. Ajde. Da li si ikad pucala iz pištolja? Nisi? Nisam, a ti jesi. Kad? A ne mogu da se kažem. Šta pričaš, bre? A jesmo. Ne može, tu prekidaj. To se ne važi. Dobro, ajde, ne važi se. Nećeš to pitanje? Dobro, ne se. Dalo jedno. Nenormalno. Ajde sad ovako. Da li si ikad bila zaljubljena u profesora? Nikad nisi bila zaljubljena u profesora. Sve neki debili i matori. Ali možeš glasni da pričaš, šta si bili? Pa svi su bili bre matori, mi smo poštovali ranije, to se nije zaljubljivalo. Ja jesam. U koga si? Ne mogu da ti kažem, što mi je pisao. Ko bre? Pisao, reći ti vas. Uglavnom ljudi, tako. Što ćeš da mi kažeš? Sad ovog momenta. Ovo je sećiću ovo. Sećiću reći tu pa. Pa sve kakva glupa pitanja postavljaš ti. Dobro, ajde. Ajde. Idemo. Da li si ikad poljubila osobu istog pola? U kom smislu? Pa poljubila osobu istog pola. U kom smislu? Ljubavnom ili drugarskom? Ajmo, važi se jedno i drugo, ajde. O, ne može, moraš da budeš precizni. Dobro, ajde, prvo ćemo... Nek bude iz drugarstva. Drugarstvo jesam, hvala Bogu, imam drugarice, poljubim u obraz. Usta! A usta? A, nisam. Ti jesi? Mama. Šta si? Još bre, budala, neću da ti. Ne, a ne, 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 ajde, neću, sad će normalno. Neću, nijedno pitanje neću. Dobro, ajde, sad će lepo pitanje. Okej, okej. Ne, ovo ništa se ne važi. Dobro, ništa se ne važi. Ja ću te prijavim na YouTube ako... Dobro, ali uglavnom, ja jesam... Ja jesam. Pa poljubila sam osobu istog pola. O, to je normalno. Aj, idemo dalje. Nećeš to da staviš u... Dobro, neću da stavim. Aj, da li si se ikad potukla? Ajde, to je okej pitanje. Pa, svi te su, jes. Aj, kako? Ispričaj nam tvoje iskustvo. Kad sam bila u srednjoj školi, ne znam, došle su neke nove kao... Tu i počele su malo da, onako, da... Da udurive, a? Ali ufurane. Neke nove ufurane i onda mi kao te... Što smo već bili tu, smo se dogovorili kao da uzmemo kajševe i da ih nađemo u parku da ih bijemo. Mama! I onda postao na meni što kaže. Uglavnom, ja jesam i to, mislim, ja stvarno više puta kad sam bila mala, pa jeste, šta? Pa dobro. Pa, no, ali ću ti zato što je ona to radila, pa kao, pa dobro, a? Pa dobro, to svi rade kad su deca. Pa da. Ukušavaju nešto. Mama, sam stvarno jela pjesak kad sam bila mala. Jesi. Zašto? Zašto? Ja sam se pitala. Da li si ikad prnula na času i ukrivila nekog drugog? Jako glupo pitanje. Ja nisam. Nisi kreativna. Ali jes? Nisi uopšte kreativna. Da li si ikada razmišljala o tome da kreneš da pušiš ili da prestaneš ti, a ja da krenem? Jes. Ja isto. Što? Pa ponekad kao u društvu i to. Ali to neće sad, to ću isići. Idemo dalje. E da, da li si ikada izdala svog najboljeg druga ili najbolju drugaricu?
Pa možda reći. Ajde, ispričaj nam. Pa ne sećam se. A mama, kako možda setiš, kažeš jesam, a ne sećaš? Pa ne znam, nekad nešto uradiš nepromišljeno i... I onda izdaš bez veze, tako. Ajde se kaješ zbog toga. Pa u jednom smeru, da. U jednom smeru? Da. A bi voljela da budeš ponovno drugarica sa tom tvojom najboljom drugaricom? Pa to više ne može da bude više. Ne može da bude više isto? Ne može. Svaki čas za iskrenost. Mama si... Pa nema muzike. Moram da žurim. Rim, daj mi još malo vremena. Ja jesam, ja sam svojoj najboljoj drugarici ukrala dečka. Ne namerno. Šta pričaš ti? Ne namerno. Ovaj, ali posle mi je oprostila, tako da... Kog dečku si ti? A? Kog dečku si ti? Simone. Kog Simone dečku? Ti si bila... Daj bre na lupetanje. Dobro, idemo dalje, idemo dalje. To nećeš da stavljaš ništa. Dobro. I ovo ćeš sad sve ćeš da... Dobro. Ajde, da li si se ikad izblamirala ispred simpatije? Pa možda da jesam, ali ne mogu da si sve. Ja jesam, ja sam se srokala. Ali to blamiranje to... Mama, ja sam pala ispred. Ispred čega? Ispred tog nekog. Pa šta ako si pala? Ajde, idemo dalje. Ajde, vruće mi u ovom tvom šuškama. Pa možda skineš sad. A, dobro. Aj, dobro. Da skinemo. Jesse, ovo mi navukla mi ovaj njen šuški. Okej, šuški. Kaže, Jesse navukla mi ovaj njen šuški. Šta je normalno? E, videla sam. I to neću da staviš. Ajde. Čekaj. Ajde, čekaj. Ovom ručak. Ajde, sačekaj. Da li si ikad lagala roditelje? A što lažeš? Šta lažeš? Lažeš. Šta sam lažeš? Mama, ajde, ajde ne pravi se fina, molim te. Kad se lagala roditelji? Ajde da se čujemo, moraš da nam ispričaš priču. Pa nekad kad sam htjela da izađem, ona... Ispričaj ona za žurku, molim te. Za koju? I kad si ostala duže, jedna kad je baba tukla. Gdje je baba mene tukla? Pa baba te bi... A ne, išla sam da igram flipere. I tad nisu postojali telefoni, ja se nisam javila, zaigrala sam se flipera jer sam pobeđivala. I imala sam te onda žetoni, non stop sam imala, znači, igru i onda sam malo zakasnila i onda me je mama tukla sa Gajtanom od kasetofona. Veliki pozdrav za moju babu ovim putem koja ovo gleda, daj veliki pozdrav za babu i reći babi našto, brzo, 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 daj ti... Nikad ti neću to zaboraviti. Da li si ikada pomešala na neku osobu sa nekom trećom i toj trećoj se javila? Kad? Već sam išla na neki... E, evo su dede i baba. Ajde da se javimo. Pa šta da se javimo? Pričam ili se javim? Šta se... Halo! Ćao, Pero! Ti na planini si, deš na planini. Šta radiš? Hoćeš da se javiš u video, pošto mama i ja snimamo video. Evo vam baba, ljudi. Javi se za video, pošto te svi živi traže. I ovaj video, kad bude izašao, moraš da vidiš šta ti je mama poručila. Nikad ti neću to zaboraviti. Ali evo ti javi se ljudima. Halo, čao svima, puno pozdrava, poljubaca od mene. Eto, čuli ste babu. Ajde, baba, zovemo te čim završimo klip. Ajde, vi kad završite, zovite me. Ajde, javi se još jednom. Halo, dobar dan, deco svima, čao, čao. Ajde, čao, baba. Ćao, baba. Ćao. Ej, mi smo bili na Gamesconu 2017. godine, ili 18. Ne, s čim se u svakom slučaju, bila smo na Gamesconu i meni je bilo presmešno jer ja sam došla jednoj devojci koja je jako slična kao jedna devojka iz moje škole. Ja sam u kolom bilo pozoru, deci, mam! Ma bežu, bežu. A ona nastavi, što najprej nastavi sa mnom, kao sve super, kao je? I ona kaže, a ko si ti? Ja kažem, svaki dan me vidiš u školi. A kaže ona, ja nisam iz te škole. Ja kažem, a kako ne znaš francuskoj školi? Ne, nisam iz francuske škole. I ja sam se uhvatila za glavu i ona kao krenula sam se i otišla. Mnogo mi je bilo sramota. To je bilo to što si čuo klipa. Oje. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa.
pa ja se iskreno nadam da se vidio. Ukoliko jeste, Jessica? Šerujte, lajkujte i komentarište. I pretplatite se na naš kanal i znate kako ja uvek kažem. Nikad ne odustaj. A mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Ćao! Mama. Ja tebi nisam rekao. Ne, maš šta? Mama, šta? Molim se. Šta? Stvarno, šta bre? I za devojku isto. Kako bre devojku? I to. Kako devojku pričaš? Pa mama. Češ sada ti šamara? Prek! Beži tamo, iz obraznice jedna. Mama, mama. Čekaj, da izjavu na to što si doživjela najbolji prank i kad uživ... A beži bre, nenormalni. Pa mama, moraš sačekaj, moraš da daš izjavu. Nervira me, to mi je izjava. Ja se nadam i uče. Neozbiljno, prank je bio sve vreme, ovaj video je bio inače prank, pošto nikad ne podošlo moje prankove, tako da sam morala lično u klipu da te prankujem. Ajde nekom drugom klipu.